Kako napraviti $300 od $0? Da, dobro si me čuo. Imaš $0 u džepu i to je to. Kako napraviti 300? Prvo, zvrcneš svog drugara dobrog, pozajmiš 100, objasniš mu, brate, da ti je bolestan ovaj, onaj i da kasniš vamo i tamo i onda ugodno i blago trpaš tu orfu odmah. Znači, nema čekanja, nema vrtenja. Obavezno mi pojačaj 17, nemoj da sam te vidio da nisi. Pojačaš 17, odigraš stative obavezno jer nisi retard koji će se posle žaliti i sad samo sačekaš da se spinuje. Kada upadne orfa, vratiš drugaru odmah 100, ti nastaviš da igraš, napraviš 3 glave i aj čao. Prvi 100 koji se registruje preko linka u opisu mog profila dobit će $10 na bonanzi za džabe i 15% cashback ako ripujete lovu, jebi ga. Ajde sad, molim te. Au, ništa. Sad samo ponovite ovaj proces sa 5-6 drugara dok se ne vratite u priču. I live smo svaki dan na Kiku u 10 uveče, delimo preko $3000. Samo trebaš da gledaš live, javi se da si došao sa Instagrama. Ćao.